Najavila sam na početku da će gost jutarnjeg programa biti Miloš Smiljanić iz Centra za negovanje tradicije i kulture Abrašević u Valjevu. Dobro jutro, dobrodošli u jutarnji program jutro, televizije Valjevo. Dobro jutro, pozdrav tebi, tvojim gledacima. Evo, zaista je bilo nekih lepih muzičkih dešavanja u prethodnom periodu, a sada se najavljuje i praktično sinoć je počeo taj novi program Valjevo jednako Valjevsko. Za one koji nisu prisustvovali sinoćnjem prvom događaju, evo šta se sve planira u okviru tih dešavanja? Pa evo, ja moram da kažem da Valjevo jednako Valjevsko ideja na koju smo mi došli posle naše prolećne koncertne sezone. Mi smo u Centru za kulturu Abrašić organizovao 4 koncerta i negde u razgovoru sa gradonačelnikom i sa ljudima iz grada i iz Valjevske pivare došli smo na ideju da grad Valjevo, Valjevska pivara i Abrašović organizuju 5 koncerata na 5 različitih lokacija sa 5 različitih muzičkih žanrova i sa različitim izvođačima. Ideja nam je bila da izađemo iz zatvorenog prostora, da dođemo u komšiluk i da u raznim, kažem, delovima grada prezentujemo različitu muziku. Počeli smo sinoć sa Koluborom 2, prosto ona je i najveće naselje u gradu. Bio je to jedan fini koncert starogradske i staronarodne muzike, Stare staze i Mila Pavlović su svirali. Jako jedan interesantan prostor, tamo onaj amfiteatar na sred Kolubare 2, negde smo procenili da nam je to otprilike dobar polazna tačka za ovo što ćemo raditi. Kažem, dogovorili smo se da to bude 5 lokacija u gradu. Sledeći koncert je već u petak. Mi smo, ovaj koncert treba se održati u subotu, pa smo zbog kiše ga pomerili za ponedeljak, što znači da i ove datume koje govorim možda će biti pomeranja zavisno od toga od vremena. Znači, u planu je da u petak kod crkve u naselju imamo koncert Nadežde Biljić, naše Valjevke, koja je zvezda Granda. Potom 14. ispred bioskopa 85 ili ispred Doma omladine imat ćemo rock večer Dule Perić band. Posle toga je 22. jula predviđeno na Desankinom trgu ispred zgrade Radio Valjeva Jovan Maljoković sa bendom gostuje. Prosto negde smo smatrali da Jovan Maljoković, koji ove godine slavi 80. rođendan i koji je ove godine dobio naš predlog Abraševića, dobio nagradu grada Valjeva za životno delo, da mu se na jedan takav način odužimo. I zatvorit ćemo simbolično u Tešnjaru iza 32. Bit će to No Comment Band i Dule Lušin. Ideja je da ovi koncerti koji budu, u stvari budu uvod u Tešnjarske večeri koje kreću sledeće nedelje. Ono što je ideja Abrašević i od starta, na čemu mi insistiramo, da kao i samo ovaj naziv što kaže Valjevo jednako Valjevsko, da svi koncerti koje radimo imaju taj neki pečat ljudi koji žive u ovom gradu. I jako je važno istaći da smo mi, sam kažem i Jovan Maljoković koji ne živi, svi ostali učesnici su odavde i mislim da je ovo lepa prilika da Valjevo pokaže i prikaže kvalitetne muzičare koje ima, a Valjevo slovi sigurno za jedan od najmuzikalnijih gradova u Srbiji. I ono o čemu mi razmišljamo i ono što se trudimo da ovo ne bude samo trenutna inspiracija, nego da to postane tradicionalno i da tokom cele godine imamo koncertnu sezonu u kojima će se mladi Valjevci uključivati, mladi, stari, da ne bude baš, i prezentovati to što rade. Mislim da je isto tako jako važno da Abrašović sve koncerte koje je radio i ove sad radi, ne naplaćuje karte, svi koncerti su besplatni. Znači, grad odvaja neka sredstva za Abrašović. Mi se trudimo da u sklopu onoga što radimo, organizujemo koncerte. Uglavnom, ta veza koja postoji između svih tih učesnika i Abraševića, to što su oni svi bivši ili sadašnji članovi Abraševića, i Abrašević kao kuća koja već 118 godina deluje u ovom gradu, je nešto što je iznedilo sve velike
umetnike, ne samo u muzičkoj sferi i u pozorištu i u horskom pevu imamo soliste Vladu Andrića koja je solista u Narodnom pozorištu. Trudimo se, kažem, da malo razrvamo celu ovu situaciju, da malo pokrenemo neke ljude, da neke, kažem, nama je želja da što više mladih ljudi uđu u tu priču. Ja sam malo bežim sa teme, a Abrašević je prošle godine obnovio rad omladinskog hora, sad smo krenuli sa školom glume, pa krećemo sa školom etnopevanja. Negde trudimo se da tu ljubav prema umetnosti proširimo na što veći broj mladih ljudi, nekako umetnosti oplemenjuje, ali i daje šansu da se neko prikaže i da pokaže to što radi. Evo, da se vratimo ponovo na ovaj program Valjevo jednako Valjevsko. Da li je bilo teško pronaći ljude koji hoće da učestvuju u toj vašoj nameri da pokrenete pojedine delove grada da prisustvuje to takvim muzičkim događajima? Pa ja generalno nemam nikad problem sa učesnicima programa. Da li oni nastupali za novac ili besplatno, ja kažem, u svim koncertima neki su bili plaćeni, neki su besplatni, sad oni imaju neke honorare za ovo što rade, ali generalno to su sve ljudi koji žive u ovom gradu i koji vole ovaj grad i naravno da im je stalo da i pokažu to što znaju, a iz druge strane nekako ne možemo biti suvi profesionalci pa sad sve gledati kroz novac. Mislim da je svim učesnicima programa, to kažem, mogu slobodno da kažem, jer imali smo ta četiri koncerta i ovaj peti, da je svim učesnicima programa s jedne strane čast što su deo ovog projekta, jer pričali smo malo pre, mi u našim koncertima uvek dajemo neku umetničku crtu. Ne želimo da to bude neka klubska svirka ili neka klasična svirka na koju su oni navikli, nego prosto da uvek ima tu neku umetničku crtu i oni se, kažem, svi učesnici programa su na prvu pristali. Neki od njih nisu mogli tad, pa smo pomerali datume. Prosto ima ljudi koji se bave životno zanimanje muzika, pa žive od toga, pa onda smo morali da malo pomeramo termine, ali kažem, ja nikad nisam imao problem sa tim. Radili smo tri Mikijeva koncerta, svaki put koga god smo zvali na prvu, rekli su da hoće i mislim da je to isto dobra stvar, što s jedne strane mi pokazujemo da ozbiljnošću s kojom radimo ovo, dajemo pokriće nekim drugima koji nisu bili u startu sigurni da li da učestvuju ili ne da učestvuju. Tako da mislim da je jako važno to što smo krenuli priču i što je ona zasnovana na baš Valjevskom, jer ja uvek pričam, ja imam sreće, putujem puno i po Srbiji i van Srbije i svi znaju za Valjevce. Valjevo je grad koji ima neku posebnu dušu, poseban afinitet, umetničku crtu i ono što ja uvek volim da kažem, nas više cene ljudi sa strane nego što mi cenimo same sebe. Dobro, naravno, uvek tu možda ima pomalo i samokritičnosti, a pomalo i surevnjivosti između onih koji sve to rade, ali u svakom slučaju, dakle, evidentan je njihov lokal patriotizam i odazivanje svim tim pozivima za programe u kojima učestvuju, tu surevnjivosti nema. Evo, da samo kažemo jednu praktičnu informaciju za one ljude koji nisu zapamtili sve te lokacije i vremena, gde mogu da vide još, osim ovo sad što mi pričamo, gde mogu da pogledaju tačno? Postoji na sajtu Abrašovića, na društvenim mrežama, raspored koncerata, postoji billboard ispred ja kažem stare robne kuće, ispred robne kuće, i u svakom delu grada gde se dešava, jer Dule Arsenić je radio kompletnu pripremu, znači svaki koncert imamo zajednički plakat i billboard, a imamo je pojedinačno, znači svakom delu grada gde se nastupa je
kažem, izlepljeni su plakati, tako da ići ćemo od koncerta do koncerta. Ono što bi oni trebali da znaju da će se svake nedelje do kraja jula dešavati, uglavnom su to petak i subota, a kažem, ako bude nekog pomeranja, možda, a zbog kiše možda ćemo pomerati. Ono što sam malo pre zaboravio da kažem, da je naša ideja da iz letnje sezone uđemo u jesenju sezonu, već uveliko radimo na prvom koncertu koji bi na jesen trebao da bude, to je Večer kafanske muzike, i uveliko već 6-7 meseci radim na tome sa saradnicima da napravimo poetsko-muzičko veče posvećeno u čast Desanke Maksimović. Ove godine je bila Desanke Maksimović, ona je najveća poetesa na ovim prostorima i s ponosom naša Valjevka, i mi se trudimo da uz stihove njene koje će govoriti glumci uradimo i nekoliko pesama koje nisu toliko poznate, koje ćemo uglazbiti, koje će pevati ovi valjevski muzičari. Negde uvek nam je na pameti da napravimo nešto malo drugačije, da napravimo nešto neobičnije nego što su ljudi navikli, jer svi smo navikli na neke standardne akademije, standardne priče, i mislim da smo na dobrom putu da sledeće godine imamo koncertnu sezonu i bolju od ove koju smo imali, i mislim da to građani Valjeva zaslužuju na kraju krajeva i odvajaju pare. Zato ja kažem, moram da se zahvalim stvarno gradskoj upravi koja je to razumela i odvojila pare za to, jer koliko god to nisu velike pare, ipak su neke pare. Tako da mislim da je ova ideja koju smo krenuli dobra, i ja se nadam da će se i ostale ustanove na svoj način uključiti, i ono što smo godinama zagovarali, to valjevsko kulturno leto, da se ne svede sve na tešnjarske večeri na tih nekoliko dana. Mislim da je zrela ideja da se to napravi. Evo sad, pre neki dan smo bili na otvaranju u Trnavcu izložbe Milića od Mačva, isto jedno lepo večer. Mislim, imamo ustanove kulture, imaju što da pokažu, i mislim da bi možda malo veći fokus trebao da nam bude i na to leto. Jeste sezona i godišnjih odmara i svašta nešto, ali prosto živimo u ovom gradu i mislim da bi trebali da bude malo vedljiviji. A ideja i potencijala ima svakako, i zaista bi bilo dobro da se to realizuje. Kao što ste rekli, ovo je, možemo slobodno da kažemo, neki početak tih dešavanja koja će se, nadam se, organizovati sledećeg leta. Centar za negovanje tradicije i kulture Abrašević učestvuje u okviru tešnjarskih večeri. Da, mi učestvujemo, naravno, u svim programima, sve što grad organizuje, učestvovat ćemo i na večeri folklora. Ja mislim da je zakazana za 7. jul. Mi pre toga idemo sad na turneju u Italiju. Bićemo 10 dana u Italiji. Stalno smo na nekim gostovanjima, stalno smo na nekim putovanjima. Evo, ja mislim sad da za vikend idu u Beograd, ima neka karavan brodova, pa će tamo nastupiti. Prosto stalno nastupaju i na RTS-u, Šerenici, tako. Radi se, ja sam jako srećan što moja matična kuća iz koje sam ja počeo raste, i mislim da će tek da raste, i hvala gradu koji je prepoznao da iz kulturno-umetničkog društva prerastajemo u ustanovu, jer nam to daje mnogo veće mogućnosti i delovanja i finansijsku stabilnost, i negde nam daje krila da neke stvari radimo malo komotnije nego što se to ranije radilo. A na nama je da to podignemo na više nivo. Ja sam uvek govorio, u Abrašiću rade stručni ljudi, ljudi koji imaju znanje, koji imaju kvalitet, i uvek polazimo od toga da struka mora biti na prvom mestu. A kad imate struku, onda rezultati dolaze sami, onda dolazi koncerti, onda dolazi putovanja, dolazi svašta nešto. Svakako, zaista ima, već smo zaključili u prethodnom ovom razgovoru, da ima dosta talentovanih ljudi, da ima i onih koji imaju energije i ideja da se sve to realizuje. Evo, pomenuli ste neke samo od tih stvari koje će se dešavati i tokom leta, ali evo, dakle, već
Ima planova i za jesen do kraja godine. Dakle, pretpostavljam da ste već osmislili sve te programe ili uvek ima i nekih iznenađenja. Pa mi uvek krenemo sa nekim planom. Da li ćemo umjesto ova dva koncerta imati još jedan? Sigurno nećemo biti manji. Sigurno nećemo biti manji od onoga što planiramo. Mi smo bili planirali dva koncerta za proljeć, ispala su četiri. Negde, zavisno i od same organizacije, zavisno od učesnika, zavisno svega, mi se tako ponašamo. Ono što je, kažem, sigurno da ono što smo sad rekli će se održati, znači može biti samo još ono što ja isto hoću da sada naglasim, da trenutno se snima film iz serije Deca Kozare, Lordan Zafranović, radi Željko Joksimović i producent, i da će Omladinski hor uzeti učešće u svemu tome. Pošto sam ja muzički saradnik, oni su, dali su mi u zadatak da se za taj film otpevaju neke kompozicije, i to će uraditi Omladinski hor sa Nikolinom Ninić koja to vodi. Tako da, i to je neki način, oni će se pojaviti na snimanju, da malo negde proširimo i sfera delovanja, a i ta deca vide kako izgleda raditi veliki projekat. Ideja nam je da premijera bude u Kanu sledeće godine, i ja mislim da ono što sam ja vidio, ja ne bih da ulazim u detalje, ali izgleda fantastično. Ali u svakom slučaju i da se na špici... Da, stajaće, naravno. Da se na špici, na kraju filma vidi da je Valjevski. Pa nije to prvi put. Brašević je u Šeširu profesora Vujića i u nekim ranim Greh njene majke, u nekim ranim serijama koje sam ja radio kao muzički saradnik, isto Dragan Vasiljević je za Šešir profesora Vujića pripremao neke kompozicije koje je hor pevao za Greh njene majke. Smo imali isto hor za prvu scenu Svetosavskog bala. Ja volim negde da, mislim, ove godine se ne snimali, u Vanju se ranijih godina puno snimalo, i znaju svi ti ljudi iz produkcija koja dolaze da uvek mogu da se osvoje na Brašović. Od kostima, od muzičara, od glumaca, i mislim, svedoci smo da svi valjevski glumci se pojavljuju u mnogo serija. Prosto oni imaju taj kvalitet koji je neophodan za snimanje tih serija, i što je isto tako jako važno, kažem, to su neke stvari koje do kojih je teško doći, ali mi imamo najbolje amatersko pozorište u Srbiji, i možda na ovim prostorima je normalno da iznedrimo dobre glumce. Tako da, Brašović, kažem, ima potencijal, ima kapacitet, i, kažem, uglavnom sve ono što se od nas traži mi se lako ćemo ispunjavati. I evo, za kraj da pozovemo samo građane da dođu, da prisustuju. U petak, kod crkve u naselju, Nadežda Biljić, posle toga 14. je koncert, rock koncert Dule Perić benda, subota 22. ispred Radio Valjeva na Desankinom trgu Jovo Maljoković, i 26. jula iza 32. u Tešnjaru, No Comment i Dule Lušin. Ponovio sam još jednom. Evo, dakle, dobro. Nije na odmet u svakom slučaju, jer zaboravi se brzo kada se priča ako ljudi nisu pažljivo slušali. Jesu uvek u ovoj zemlji teška vremena, ali svakako da treba izdvojiti vreme i izaći, prošetati. Ovo se relaksirati, čuti neku dobru muziku. I relaksirati, čuti dobru muziku, a pritom i svakako, s obzirom da su se ti ljudi odazvali pozivu Centra za negovanje kulture i tradicija Brašević, i odgovoriti, eto, tom njihovom učešću u takvim programima. Energija, da. Hvala još jednom. Bio je to Miloš Miljanić iz Centra za negovanje tradicije i kulture Brašević iz Valjeva.